Živi i zdravi bili, dragi moji, još jedan savršen obrok divne žive hrane za današnji dan, za divan, 19. decembar. Ono što je potrebno naglasiti jeste da pratimo godišnja doba, da sa ishranom gledamo da bude puna sunčeve energije, a da sadrži u sebi i one potrebne komponente koje su našem organizmu potrebne. Ja sam za današnji obrok birala kardamon seme, koje se nalazi tu negde između. Onda sam birala anis. Birala sam tako da začinim svoj jutarnji obrok. Začini su čudo. Pogledajte koliko su značajne u oblasti antioksidansa, koliko nam štite telo, koliko su potrebni za srce, za naše vitalne organe. Upravo taj kardamon koji vam spominjem možete potražiti. I u današnjem jutarnjem obroku se nalazi jabuka, kruška i sečene kriškice đumbira. I ono što je najpotrebnije za mene, koje sam danas birala, jeste glavica celera. Toliko bez blendanja da bi se moglo žvakati, jer i čista mehanička stvar koju činimo svom telu kada jedemo živu hranu jeste upravo poboljšanje probavnog trakta upravo ovim vlaknastim tvarima koje unosimo u sebe. A ono što je još bitno jeste da je celer strašno dobar antioksidans. Zapravo, on je i afrodizijak. Pokušajte, probajte, tražite, googlajte koliko je zdravo jesti sirovu hranu, a koliko je zdravo jesti upravo celer. Ova hrana je takva upravo zbog toga što se, eto, užurbanost je u današnjem danu. Neko slavi, neko se priprema za slavu, neko posti. A ono što treba da dobijemo ovom živom hranom u komadićima jeste brzina. Zapravo uz neki bilo koji rad možete čitati, a možete grickati. Uz sve ovo preporučujem, kod kuće pripreman sirovi badem koji sam prelila sa vodom, posolila i sušila ga u mikrotalasnoj. Znači, on je sada zapravo pečen i slan. Sjajan je ukus i izbačene su one gorčine koje ima badem u sebi, koje nam mogu zasmetati. Izuzetno je hranjiva, orašasti plodovi su jako bitni u svakodnevnoj ishrani. Iz toga u današnjem jutarnjem obroku jesu u ponudi orašasti plodovi, slani i celer, đumbir, kruška i jabuka. Od začina je tu začin anis i kardamon. Jako prija sve to pojedinačno kada se gricka. Znači, ne u blenderu, ne izmešano, već svaki ukus posebno osjetiti. Želim vam divan dan. Ponudite i svoje dečici. Ovo je sjajna mogućnost da krenu i da biraju. I tako ćete znati šta je to njima potrebno ishrane? Možda biraju po bojama, a možda biraju po ukusu. Ovi današnji ukusi su prilično jaki, ali vidjet ćete, prijaće vam, a svakako će koristiti. Prijetno, živi, zdravi bili, drage moje.